Vreme je da probamo. Okej, ovo je predobro. Ne! Hoću ja! Posle, koristim priliku da snimam video i da nikom ne dam da uzme. Najzlobniji Dede Mraz koga sam videla u životu, strašno. Možeš sad uzmeš, završio sam. Strašno. I ćao ljudi, ja sam Saša. Danas se nalazim u malo drugačijem ambijentu i u malo drugačijem izdanju. Šalim se, uvek sam u pidžami, a vi naravno to kao i uvek ne vidite. Ja se inače nalazim samo u onim delovima kuhinje gde se nalazi frižider i špajz, a pored šporeta sam samo bukvalno kada treba da prođem pored njega. Ali nešto u poslednje vreme sam ga zavoleo pa se i nešto češće nađem pored njega. Naučio sam ukupno, bukvalno 5 jela da spremim, a jedno od tih jela su i američke palačinke koje ću danas vas da naučim kako da napravite. Prva stvar koja vam je neophodna je mobilni telefon i broj vatrogasaca koji je za Srbiju 193. Za svaki slučaj, bez toga ništa ne počinjite. Nakon toga nam je potrebna zaštita. Deco, koristite zaštitu. Nemojte da se igrate bez zaštite. Prvo ćemo zaštititi mene. Sam ja to pocepao, nema veze. Nakon toga ćemo da zaštitimo i kuhinju, da je ne bi uništili potpuno. I sad nam je još samo potrebna protivpožarna zaštita. Mislim, jer ja gorim, ne zato što ne znam da kuvam. I upravo je stigo još jedan dislike. Dakle, od sastojaka nam je potrebno mobilni telefon sa vatrogasnim brojem, 300 g brašna, 1 prašak za pecivo, 1 kašikica soli, 2 kašikice šećera, pola litre mleka, 2 jaja, pola margarina, neki euro krem, ja ovdje konkretno imam nutelu, mleveni keks ako želite i možda i neko voće za dekoraciju. I poslednja stvar koja vam je još potrebna za kuvanje je nešto na čemu ćete slušati muziku, naprimjer laptop. Ja kad god kuvam pustim neke narodnjake pa se istripujem da pravim koncert ovde i idem ajmo ušće! Pa mi onda nešto malo i zagori, ali šta da se radi, nema veze, dešava se i najboljima. Muzika je obavezna, ali ja sad ne mogu da je slušam jer će mi YouTube obrisati video. Što bi Zorana rekla, niko ne zna moje muke. Hashtag YouTubers life. Dakle, tu mi je telefon, tu mi je laptop sa receptom, pa hajde da počnemo. Prvo ćemo dodati brašno u ovu činiju. Brašna treba 300 g i to ćemo izmeriti u ovome. Evo ga. I to dodamo u ovo. Samo da proverim. Da, ovo je stvarno brašno, to je to. Nakon toga ćemo dodati prašak. U stvari, mislim da piše da ide prašak za pecivo, a ne prašak za veš. Da, ipak ide prašak za pecivo, ko da bi neko primetio razliku, nekim ljudima je potrebno da se operu iznutra, da speru svoje grehe, da budu čisti za novu godinu. Onda ćemo dodati so, samo što nam je za to potrebna kašikica. Ovde, a može ovako. Znači 1 kašikica soli, koja ne znam zašto služi, ali tako piše. Nakon toga treba da dodamo šećer. Izgleda ne mogu sebe da ubacim, izgleda ćemo morati standardni šećer da koristimo, iako je on manje sladak nego ja. Pošto ne možemo da dodamo 2 kašikice saše, dodat ćemo 2 kašikice običnog šećera. Ja sam imao ovo. Jao, znao sam da je ovo so. Dakle, uzmite i dodajte 2 kašikice šećera. I kad se sve ove bele stvari dodaju zajedno u istu posudu, treba da ih pomešamo. Ne znam zašto, ali tako piše. Ja sam jedina budala koja s malom kašikicom meša sve ovo, ajde. Onda treba da dodamo još i pola litre mleka. Mleko koje je namenjeno za dete krave, ali mi ljudi smo bili dovoljno pametni pa ga uzeli za sebe. Ako je dobro za kravu, dobro je i za mene. Ne bi krava dala svom detetu nešto što ne valja, logično. Čiju, šta je to bilo? Ne znam. Čini mi se da neko pola litre puno. Ja ću dodati 250 ml i... Ja ću dodati 250 ml, pa ako bude falilo, lako ću dospeti. I nakon ovoga treba da razbijemo jaja. Mislim, ne moje, nego kokoški. Da ste razmišljali nekad koliko je čudno da mi zapravo jedemo jaja koja su zapravo nerođena deca kokoški. Ako ja razbijem ovo jaje, je li to nasilje nad životinjama? Ne znam. Uglavnom, kokoškino nerođeno dete će biti deo naših palačinki. Jako je bolesno ovo sa jajima, ali nisam ja izmislio da se jedu jaja. Šta je da radim? Znači, ovo mrzim kad mi se desi. Znači, čoveče, izađi iz kuće. Lakše to te miju naterati da izađi iz kuće nego ovo jaje. Nakon toga treba da istopim pola ovog margarina. Mama, jel mogu da istopim ovaj margarin na sebi? Ipak sam ja više hot od šporeta. U stvari, vi nemate mene kod kuće. Zbog vas ću da istopim na šporetu, vas naučim kako se to radi na šporetu. Prvo, uključite šporet na najveću temperaturu da se ugreje. Ja
Ja ovdje ne mogu da nađem ni jednu malu šerpicu za margarin. Čemu ja da istopim margarin? Uzet ću šerpu za pasulj na kraju. A, našao! Dakle, kada imate šerpu, treba da isečete ovaj margarin na pola. Nemojte dodati celu polovinu ovako u celosti, nego još malo ovako isecite, zato što će se tako brže otopiti. Kad je onako veliko parče, mnogo se teže topi. Dakle, smanjite temperaturu da margarin ne bi zagoreo i zato je bolje koristiti mene jer ja ne mogu da zagorim. Kao što vidite, Šporet i ja smo stvarno iste boje. I kamera mi se nešto zaustavila sa snimanjem, ali kad se margarin istopi, sve se to doda u ovu smesu. Dakle, nema separatisanja, nema diskriminacije, sve namirnice su iste i treba da se druže zajedno. Zato ćemo ih sad uzeti i sve ih zajedno pomešati sa mikserom. Njima je mikser zapravo jedna velika žurka, gde će svi zajedno da se spoje. Perverznjaci jedni. Dakle, za ovu operaciju vam je potreban mikser sa ova dva đavola koja ne znam kako se zovu. Prvo polako, pa onda sve brže i brže. Perverznjaci jedni, ne znam ni da gledam šta rade ovde dole. Svi se spajaju jedno. Dakle, sad kad sam zabrljao sve što se moglo zabrljati, da vam kažem, morao sam da dodam još malo brašna, pa još malo mleka, pa još malo brašna, još malo mleka i onda još malo mleka. Tako sam dobio sad neku smesu, koliko sam čega dodao, pojma nemam. A to sam, ne znam li vi to mrzite, ono kad pitate mamu kako se nešto pravi i koliko čega dodate, i ona kaže odokativno. Šta odokativno, reci mi tačno koliko treba da se doda. A sad sam ja ta osoba koja kaže da je dodala sve odokativno. Uglavnom ova smesa onako nije ni gusta, nije ni onako retka kao za obične palačinke, nešto je tako između. Pojma nemam, valjda će ovo biti dobro. Ja sad vidim da sam zaboravio da dodam prašak za pecivo. A taman sam ono od miksera stavio u stoperu na pranje. I okej, sada kada sam napravio kompletan haos u čitavoj kuhinji, vreme je da krenemo sa procesom pečenja. I sad ćemo da uzmemo ovaj tiganj za palačinke, ako imate tiganj za palačinke super, ako ne možete i neki drugi. I dodat ćemo malo ulja, prosto obožavam što se ceo izmastim dok sipam ovo ulje. Dakle, kad sipate ulje morate da perete ruke jer je ono premasno. I sad treba da uključite ringlu na najjače da se zagreje i onda da stavite ovo ulje na ringlu da se zagreje, logično. I sada dok čekamo da se ulje zagreje, realno možemo da napravimo neki koncert. Uvijek isto problema krije u snešku, on ima sve te pogrešne gene. I džaba me svi pljujete mučno, šapućete ime, ali je previše zvučno. Tululija, na 8 sati tvoja sam terapija. Ili ja, ili psihijatrija, jer ja sam droga, ali legalna. Inače, ako želite, možete me zapratiti na Instagramu, tamo na storiju često kuvam i pevam i ne znam ja, gubim se. Tako da ako želite više ovoga, zapratite, link je u opisu. Uzmite kutlaču, malo promešajte smesu sa njom i onda dodajte smesu u tiganj da bude okruglo. Ja mislim sam malo preterao, ova palačinka će izgledati ko redovna, ne američka, jer ona treba da bude dosta manja. By the way, ja sam teo da pravim palačinke u obliku jelke, ali skontao sam da ja ne znam ni krug da napravim kako treba, a ne i jelku, tako da sam odustao od te ideje. Ja ne kontam kojom logikom je ova strana bela, a ova brown. Kako jedna strana uspe da se ispeče više od druge? Alo, okreni se. Bolje da se ja bavim samo YouTube-om, a ne kuvanjem. Znači, ovo uopšte nije reprezentativni primer. Pravite se da ovo niste ni videli. Sad ćeš ti da vidiš kao ćeš ti da zebaš. Jao, zagore mi i ova strana. Ajde, sad ćemo da probamo drugu palačinku. Možda ću sa ovim imati više sreće. Znači, za početak, manje da sipam. Jao, isplekao sam špore. Ovo ima potencijal da zaliči na pravu američku palačinku. Ako je verovati receptu, kad se pojave ti balončići, onda treba da je okrenete. Sad ćemo da vidimo. Da, to je znak manje više da je ona gotova. Ja mislim da ja posle ovog videa više nikad neću ući u kuhinju. To je znači ja dobiti zabranu da uđem u kuhinju, pre će to biti. Probajte da napravite krug. Ova moja izgleda kao pravugonik, ali nema veze. Ja volim raznolikost, ne volim da su sve iste, nek svaka ima svoj identitet. Vidite, ova palačinka ima krizu identiteta, malo je brown, a malo bela. I opet su mi preogromne palačinke, ja ne kontam kako ja ne znam da stavim malo. Tako je to kad neko nije škrtica, nego je velikodušan, pa su mu i palačinke preogromne. Ne znam da napravim malu palačinku da budem škrt. Ajde, ja malo ću dodati, neka malena palačinkica.
Pa evo ja malo kad dodam ovo je ogrom. Ja ne kontam, ja sam retardiran. Uglavnom ovaj sad proces traje bukvalno 5 godine i nema kraja. Javit ću vam se kad ih završim, a do tada ću da pravim koncert. I konačno smo ih ispekli sve 5 godina kasnije, to je zapravo 12 pesama kasnije. I misija kuvanja je uspešno obavljena. Imamo 15 palačinki i 0 poziva k vatrogascima. Ako ste kao ja, te palačinke baš i neće izgledati kako treba, tako da je ovaj debeli sloj euro krema neophodan. Što manje ukućani znaju šta jedu, to bolje, tako da prekrite ih cele. Trenutak istine. Vrijeme je da probamo. Okej, ovo je predobro. Koliko se god ja zajedno, ovo stvarno je ukusno. Ne! Hoću ja. Posle. Kakav si ti to dedobrac? Koristim priliku da snimam video i da nikom ne dam da uzme. Najzlobniji dedobrac koga sam videla u životu, strašno. Posle snimam video. Ne diraj. Možeš sad uzmeš, završio sam. Strašno. I to je to. To je sve što imam za vas ove godine. Ako vam se ovo svidelo, bacite subscribe pa se vidimo i sledeće. A ako vam se ovaj video svideo, bacite like pa se možda i u kuhinji vidimo opet. Jedva čekam da sledeći video započnem sa poslednji put u kuhinji sam bio prošle godine. Jeste, od prošle godine nisam ništa kuvao. I okej, pre nego što taj like pređe u dislike, srećna vam nova godina i vidimo sledeće godine. Puj puj! Hvala što ste me trpeli cele godine.